Vaša omiljena anegdota sa vašim decom? Au? Au? To je baš teško pitanje. Možeš li prvo neku drugu pa da se sjetimo za to? Ne, stvarno ima toliko anegdota da je to nevjerovatno. Eto, na primjer, kad je Nestor za malo uspio da mi preseče vrat nožem kad smo sekli lubenicu. Na moru, na primjer. Da. Da, bila je velika lubenica, veliki nož, a mi nismo shvatili da dete od 9 mjeseci zapravo može da uzme taj nož. Nije mi baš omiljeno, ali rado ga se sjećam jer sam preživeo. Jel imate neki poseban model vaspitanja ili osmišljate neki vaš? Pa u principu slušamo savete naših roditelja jer oni su završili fantastičan jedan posao. Tako je, mi mislimo da smo fantastično vaspitani. Molim te dođi! Molim te po Boga dođi! Molim te samo dođi! Inače radimo onako kako osjećamo. Znači ne poštujemo sva pravila i sve savete, ali ih slušamo. Kako ste objasnili Nestoru da u kuću dolazi mala sestra? Kako je on to prihvatio i da li već privlači pažnju? Pa ovako, prvo, dobra stvar je što se to ne dešava odjedno, nego imamo 9 meseci da mu nekako to objasnimo i da ga pripremimo. Tako da je bilo sasvim dovoljno vremena da on shvati da dolazi beba i da mora da prepusti krevetač nekom drugom. On je čak ljubio i stomak i govorio mama beba, mama beba. Makoliko to zvučalo neverovatno, dete je bilo svesno da se u mom stomaku nalazi beba. I onda kada je beba konačno došla, jako smo se uplašili jer su nam svi govorili da će biti ljubomoran, da najverovatnije neće to lepo prihvatiti. Međutim, potpuno suprotno, on je bio oduševljen, mazio bebu i sad i dan danas non stop ide i kaže mama, beba, mazi bebu, ljubio je nogicu, jako je nežan i Bogu hvala, ali privlači pažnju, naravno, kad ona plače, plače i on. Divan mladić. Koliko vam je vremena bilo potrebno da povratite figuru posle porođaja? Pa kratko, znate šta, ja sam to vrlo brzo vratio. Bogu hvala i genetici, ja nemam problem sa tim, ali evo imam još jedno 2 kg i nadam se da će to prirodno da ode, a onda počinjem da vežbam. A da li smatrate to pritiskom da, evo sad na primjer u stranim nekim zemljama dame se uglavnom žale na to da što pre moraju da povrate neku figuru? Pa, ja kažem, moja figura, ja sam jako zadovoljna sa njom i sve izgleda skoro isto, ali ne osjećam pritisak, pa za Boga, ja sam rodila dete i to je prirodna stvar i niko ne očekuje od mene da izgledam kao Heidi Klum, mada ona to uspeva, ali mislim da žene ne treba da se opuste ni posle porođaja, lepo je vežbati, izgledati lepo, ko želi, ko ne želi, može da možda bude i bucmast. Možda niko ne očekuje od tebe, ali ti izgledaš kao Heidi. Hvala, ljubavi, divan si. U većini dame smatraju sebe mnogo seksipilnijim posle porođaja. Sad, da li je to slučaj i sa vama? Pa meni se desilo posle prvog porođaja da su mi se raširila ramena, oduvek sam, ne ramena, nego ovaj gornji deo, da. A to sam oduvek želela da postignem vežbama, a nisam uspevala, tako da je meni ovaj Nestor pomogao u tome. A da se osjećam seksipilno mi pomaže moj suprug koji mi to govori, saopštava iz dana u dan i tokom trudnoće, što je jako važno da muževi govore ženama da su lepe i privlačne i kad su trudne.